ne možeš da nas izbjegneš. Svesna si toga. Nećemo da te zadržavamo, samo neka ono... Morila sam da požuri malo pre da stignem da dočekam Marka, nisam znala... Sanja, znaš da ti meni je volen, ajde, možeš ovdje. Slobodno... Da, tu? Još. Ajde još malo desno, izbavimo taj kršenje. Desno. Ova... Da, Sanja, kako se osjećaš? Uzbuđeno mnogo. Da li se očekivala da će Marko biti bolje plasiran? Pa meni je srce puno što je bolje plasiran i od mene, zato što meni je ovo druga godina, a njemu je prva i ponosna sam na njega. Šta su tvoji rekli o Marku, o tebi, o vašoj vezi, sad kad ste pričali, ja verujem da ste pričali? Pa meni je drago... Iskreno, meni je drago da su se moji i njegovi spojili, da su moji sino zbog vremenskih nepogoda prespavali kod njih. Tako da kada su se oni udružili, kada su zajedno i Marko i ja se volimo, mislim da neće biti nikakvih problema, sve što je bilo ružno. Pa nemamo to što više ni da rešavamo, samo ćemo preći preko toga, gledat ćemo da budemo jedno drugom podrška kao što smo bili ovih 9 mjeseci, da opstanemo i da uspemo da ispunjavamo naše planove i ciljeve. To je to. Ja sam mnogo uzbuđena. Se plašila kako će tvoje i njemu? Da, toga sam se najviše plašila, jer je meni to mnogo bitno da su dobri porodični odnosi. Da me nisu prihvatili ili obrnuto. Pa ja sam rekla Marku da trebamo da budemo svesni svih, da trebamo normalno da prihvatimo sve kritike i da to trebamo da izdržimo, jer ako su oni 9 mjeseci gledali naše ponašanje, slušali sve i svašte što im nije bilo lepo ni za uši ni za oči gledali, tako i mi možemo da izdržimo 10 minuta, sat vremena ili 7 dana tog razgovora koji će oni imati sa nama. A jednostavno, ja sam takva, kad me neko poznane, možda me ne zavole, a takav je Marko. Hajde da malo pričamo o tim stvarima koje nisu bile lepe za uši i za oči. Bilo je mnogo skandala među vas dvoje i psovanja i tuče i svega. Kako na to se gledaš i da li te sramota u toga? Pa, gledam sada tamo lepe klipove i ružne i sve mi to nekako prolazi. Ne znam šta da kažem. Jednostavno ne želim da se sećam toga. Volela bih da to mogu da potisnem negde u svom sećanju i da se sećam samo onoga što je lepo. Ali evo sad ne vidjeli smo i juče te povuku za kosu. Baš je bio i ja sam snimao. Čukla te ovako kako nisam pravila, pa ću za kosu i nešto za petlju. A šta si ti zapravo uradila? Ja ne bih da pričam o ružnim stvarima. A kako si se osjećala u tom trenutku? Po javnu ličnost mislim da je važno da pošliš nekom društvu u koru. Pa ostavit ću to nekim parovima koji su bili možda i u gorim situacijama. Da sam ja 100% ispravna, onda mogla bih da odgovaram na to, ali pošto sam i ja imala takve postupke upućene ka njemu, mislim da nema potrebe da pričam ništa. Mislim, to nije nešto što ja propagiram ili što bih trebala da poručim nekom, ali život napolju i zadruzi mnogo se razlikuje i ljudi kad kažu da ono što ste unutra, da ste to i napolju, pa nije tako. Ja prošle godine nisam pokazala nasilno ponašanje, nisam pokazala da imam takav vokabular kada su psovke u pitanju. Evo, ove godine se to desilo, mislim da određene situacije, određene okolnosti bude u nama sve i svašta i da koliko postoje te lepe i nežne strane, postoje i te ružne strane. Ja ću baš pogledati klipove, jer meni po svim pitanjima tamo unutra i po svemu delovalo je kao da od samog početka, i kad smo mi najlepše funkcionisali, kad nismo imali nikakve porečkice ni ništa, da uvek predstavljeno nekako ružno, da uvek se Marku sviđao neko drugi, a ne meni. Ja vidim da smo jedini par koji nije imao zapravo treću osobu u odnosu, koji je ostao do kraja samog zajedno. A da li se plašiš možda u spoljnom svijetu da će te svađe biti još onako eksplozivnije? Da se nije možda Marko kontrolisao zato što je pred kamerama, pa se zadržao samo na tom čupanju? Da li se plašiš da bi mogao jače da te udari, da te jače povredi? Ja ne bih odgovarao stvarno više na ova pitanja, hvala.